Eva. Strašno. Znam, dolazio sam, prošli put sam sa Zlatom nosio, ona je žena jadna. Nosi seca. Zlatno, to hladno sam. Da. Ovo je stvarno, ne vidiš. A ovo ne staje. I to sam za 10 minuta. Pa dobro, čas je se. I slačionica, znači, puna. Što kažeš, ovo si se dobro setio, a staviš da ne ulazi u halu. Na Balkan kjeta spasimo. Halo, jedan po jedan polako. Kako li će sad, deca, jedan po jedan? I to pazi, sad je prestala napolju da pada, znaš, malo piše. Nema to veze, ima da se... To će sad da se ceni. Ima da se ceni do večera. Ko? Mi i ono. Deco, bešte polako voda.